čaglu. Morat ću ga malo odrezati. Gospođo, pa ne možete ga odrezati. To je, kako ne mogu? Slušajte me, gospođo, ne znam što su vama rekli u tombuli, ali znate, ovo je samo posudba. Kakva posudba? Pa vidite, mi smo se dogovorili... No, briga me što ste se vi dogovarali. Ja sam pošteno svoju nagradu osvojila. Sad se makni, moram ići ovo baciti u mašinu. Ma ne možete to u mašinu! Pa to se ne pere u mašini! A da di ću? Neću na potoku prati. Gospođo, ova haljina je jako osjetljiva i pere se na ruke. Koji govori, ti u životu ruku u vodu nisu močila. Ja bi se sa svojom kičmom trebala sagnjati. Ma upropastit ćete je! Šta te me brige? Moje! Pa makni se, imam posla. Kako ne može?